U toku prošle godine 930 građana zatražilo je zaštitu svojih prava, rekao je u izlaganju za skupštinskom govornicom lokalni ombudsman Marko Tričković. On je dodao da je primljeno 167 pritužbi. Na razgovor i konsultacije primljeno je 446 građana, dok je telefonski razgovor obavljen sa 317 građana. Što se tiče ukupnog broja pritužbi od 167, lično su podnete 75 pritužbe telefonom, 71 putem maila, 21 pritužbe za koje nismo bili nadležnosti, radi se na republičke organe vlasti u 11 slučajeva, nenadležnost drugi osnovi u 8 i nadležnost u 3 slučajeva, ukupno 23. Što se tiče usmenih pritužbi, za nenadležni smo bili u 99 slučajeva, u 45 smo bili nadležni. Što se tiče pritužbi iz nadležnosti, ukupan broj 49, gradska uprava, protiv gradske uprave 19, javna preduzeća, ustanovi čiji je osnivač grad 30, kao i u prethodnom periodu. Najveći broj tih pritužbi je podnet protiv odeljenja za inspekcijske poslove, 10 odeljenja komunalne milicije, 6 odeljenja za urbanizam, imovinsko-pravne poslove, komunalne stambene delatnosti, zaštitu životne sredine 2 i odeljenja za opštu upravu 1. Kad su javna preduzeća ustane u pitanju, najveći broj pritužbi je na javno preduzeće urbanizam i izgradnja grada 12, parking servis 10, komrad 3, novi dom 2, vodovod 2, centar za socijalni rad 1. O izveštaju lokalnog ombudsmana odbornici se ne izjašnjavaju, već se samo podnosi Skupštini grada.